smo pomenuli olimpijadu. Ranije Srbija je išla, pomenuo si mediteranske igre, da si prvak države. Te on je teo selektor, pretpostavljam da te neće zaobići. Pomenuo si mi da postoje to i neke kvalifikacije da se stigne do Pariza. Tako je, postoje kvalifikacije koje će, ja mislim, biti održane, nisam baš siguran, u maju. Tako da... Kako si se to uklapa sa ovim gore u Nemačkoj? To je sve okej, ja završavam ligu do tad, tako da sam, imam vremena da se pripremim i da se... Ne zna se ko su nam protivnici još. Još ništa se ne zna za to, da, još ne znamo ništa. Dobro, Aleksan, kad bi to čovjek pitao, gde ti je kuća, kuća ti je u Pirotu, ali ti je kuća i svuda u svetu, znači. Tako je, ja sam, najviše volim da dođem tu iskreno, da budem, zato što sam ovde odrastao, ovde su mi svi drugovi iz detinjstva, igrači, Admir i porodica, naravno, tako da najviše volim da dođem tu, ali sam takođe isto, provodim dosta vremena u Beogradu, gde se isto usavršavam, što se treninga tiče, tamo su skoro svi naši igrači reprezentacije, tako da tamo često imamo neke pripreme i često radimo sa selektorom. Jel imaš nekoga, kad dođeš u Beograd, znaš, e, ja ću sa njim da treniram? Nekog trenera, neke igrače sa kojima sparinguješ i igrate? Tako je, da, u Beogradu je ta Stonoteniska akademija Kocić i tamo su obično, i takođe klub Crvena zvezda, tamo su obično, tamo obično i treniram kada sam u Beogradu. Tamo su naravno svi naši igrači, Dimitrije Levajac koji je član reprezentacije, Marko Jeftović koji je član reprezentacije, Marinković Nikola, Sugarević Nikola, tu su svi, to je svi kao neki manji centar za nas. Dobro, Aleksa, šta da ti poželim u nove godine olimpijadu, da u Nemačkoj bude još bolje, da ponovimo titulu, ajde to ti ja nudim, a ti izaberi. Hvala puno, da, nadamo se da ćemo, što se lige tiče, nadamo se da ćemo u drugoj polusezoni nastaviti ovim tempom. Mislim da smo ozbiljni favoriti, kao sam rekao, za ulazak u drugu ligu i to mi je za sada neki cilj. A što se tiče olimpijade, to radimo, spremamo se i nadamo se da će i do toga doći. Radnički Pirot i Ružnica, Babušnica su u vrhu. Poželimo i titulu tvom klubu. Tako je, naravno, to je isto jako važna stvar. Nadamo se da će Admir i njegovi saigrač uspeti da se domognu te prve lige i da bude sve kako treba. Koga imaš ovde? Porodica, brata, sestru, koga imaš sve? Pa tu su mi, u Srbiji su mi cela porodica, mislim, trenutno je sestra otišla za Ameriku, pa će živjeti tamo, druga sestra mi živi u Kragujevcu, tako da su mi roditelji tu i prijatelji. Se one bavile malo sportom ili nisu? Pa one su, kao kad su bile baš klinke, su trenirale rukomet, uglavnom. Ali su takođe samo, da, baš u garaži smo, svi smo zajedno igrali taj stojni tenis i igrali smo na kuhinskom stolu, na ovo, kad smo bili deca, bilo nam interesantno. E, tako počelo. Da. Svi šampioni su tako počeli. Jasne. Aleksa, drago mi je što smo se konačno sreli. Evo ti hvala sa mnom čestitom. Da se ispune sve tvoje želje. Neću sad za onaj privatni deo. Pretpostavljam da će se i to desiti jednog dana. Da će biti dece. Ti si koje generacije? Ja sam 99, 24 godine. Ja si mlad. Da. Šampione, samo napred. Hvala mi je što smo razgovarali. Hvala puno takođe, hvala vam puno, srećni praznici i nova godina i sve i najbolje. Božić i sve najbolje. Sve najbolje. Da smo živi i zdravi. Tako je. I plus šampioni. Hvala ti puno. Hvala vam.